kraju što ćete prisustvovati konferenciji za novinare Srpske liste. Temu ste videli iz najave medija centra, dešavanja unutar Srpske liste i dešavanja unutar poslaničkog kluba Srpske liste. Vaši sagovornici ovim povodom biće gospodin Aleksandar Jablanović, predsednik Srpske liste, gospodin Nenad Rašić, član poslaničkog kluba Srpske liste, gospodin Bojan Mitić, član poslaničkog kluba Srpske liste i gospodin Slavko Simić, šef poslaničkog kluba Srpske liste. Zamolit ću vas da se upišete u spisak prisutnih i da koristite mikrofone koji su ispred vas kada budete postavljali pitanja. Takođe vas molim da se predstavite imenom i redakcijom. Ja vam se zahvaljujem. Reč ima predsednik Srpske liste, gospodin Aleksandar Jablanović. Cenjeni mediji, zahvaljujem se što ste odvojili vreme da nas saslušate i potrudit ćemo se da vam obrazložimo najnovija dešavanja unutar Srpske liste. Ova preskonferencija je sazvana sa jednim jedinim ciljem, a to je da se prekine ovaj, kako da vam kažem, medijski rat laži usmerenih protiv mene i protiv Srpske liste. I lično mislim da je bilo političke pameti i mudrosti među nekima koji su deo Srpske liste, ne bismo do ovoga ni došli. Ono što mogu da vam kažem, to je da poslanički klub Srpske liste funkcioniše jedinstveno. Srpska lista i dalje stoji na svim onim osnovama zbog kojih je i osnovana, a to je da sprovodi politiku vlade Republike Srbije u onim bitnim segmentima za našu državu i društvo na Kosovu i Metohiji. I jednostavno sada ide jedna nova, najteža do sada runda pregovora između Beograda i Prištine u Briselu. Imamo potrebu i želju da kažemo da politika našeg premijera Aleksandra Vučića za nas je jedno merilo po kome se mi ponašamo i na osnovu toga i delujemo na terenu Kosova i Metohije. I da niko ne bi pomislio ni u Prištini ni u Briselu da postoje neke pukotine unutar Srpskog korpusa i Srpske liste na Kosovu i Metohiji i da je zbog toga naš pregovarački tim na čelu sa premijerom u Briselu slabiji. Ne, nije. Mi smo po pitanju politike i ciljeva potpuno jedinstveni, a svi ovi problemi koji su unutar Srpske liste izašli na videlo javnosti, većinom su izmišljeni i uglavnom se tiču kadrovskih rešenja zbog kojih je ovaj spor i nastao. Ja imam obavezu da vam kažem da Srpska lista, da biste bolje razumeli, nije politička partija, već je jednostavno koalicija političkih partija oformljena 2014. godine sa ciljem da Srbi sa Kosova i Metohije ne rasipaju svoje glasove glasajući za više političkih opcija. Napadi na mene koji su se nakon toga proširili i na Srpsku listu dolaze od dela funkcionera koje smo mi imenovali i za čiji smo rad mi odgovorni, a to su ljudi koje smo imenovali u privremene organe u Prištini, tačnije u vladu Kosova. Napad je počeo jednom dezinformacijom da sam ja na svoju ruku bez ičijeg znanja navodno razgovarao i pregovarao o vojsci Kosova sa gospodinom Hašimom Tačijem. Ja imam ispred mene jedan papir koji će vam na najbolji način dokazati da je to laž i da su razgovore o vojsci Kosova 10. avgusta 2015. godine vodili gospodin zamenik premijera Branimir Stojanović i ministar za lokalnu samoupravu Ljubomir Marić. Oni su te razgovore počeli bez znanja mene kao predsednika liste, bez znanja ovih ljudi oko mene i još neki koji su opravdano odsutni danas, to znači bez znanja poslaničkog kluba, i te razgovore su vodili 4 puta sa našim koalicijnim partnerima. U trenutku kada su ti razgovori otkriveni, jer su bili tajni, i kada su došli do jedne tačke do koje je već teško bilo naći neki povratni put nazad, oni su odlučili da za to optuže mene. Ja jednostavno u takvom nekom cirkusu nisam ni učestvovao i kad sam već pomenuo cirkus, taj cirkus se nastavlja i danas, oni žele da prikažu nas kao neke izdajnike, kao otpadnike i da nas na taj način posvađaju sa vladom Republike Srbije i sa premijerom. Ja vam ponavljam još jednom i odgovorno tvrdim da Srpska lista je osnovana zahvaljujući premijeru Aleksandru Vučiću i zahvaljujući vladi Republike Srbije i da je svakog trenutka i da će svakog trenutka u buduće biti na liniji politike koju sprovodi zvanični Beograd. Bilo šta da premijer Aleksandar Vučić dogovori vezano za naš status i budućnost na Kosovu i Metohiji, nas Srba, mi ćemo to poštovati i sprovoditi, nevezano da li je to dogovoreno u Briselu ili na nekom drugom mestu. Ti napadi na Srpsku listu koji su u prethodne 3 nedelje kulminirali raznim izmišljotinama i navodima, usmereni su pre svega protiv mene, ali za posledicu, nažalost, imaju
jednu poremećenu atmosferu unutar ljudskih odnosa u samoj Srpskoj listi. Napadi nisu se zadržali samo na vojsku Kosova. Ja sam optužen da sam navodno primio novac od gospodina Ramuša Haradinaja, 100.000 evra, kako bi osnovao Srpsku listu, vodio kampanju i nakon toga formirao vlast uz pomoć njegove partije. Pa po tome ispada da sam ja i ovi ljudi oko mene, da smo mi neki veliki proroci, pa smo znali ko će koliko mandata da osvoji na izborima i sa kime ćemo moći da pričamo o koaliciji. Koalicioni razgovori Srpske liste sa partijama kosmetskih Albanaca trajali su 7 meseci. O tim razgovorima je svakog trenutka bila izveštavana vlada Republike Srbije preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju i ni jedan potez ja kao fizičko lice, kao pojedinac nisam uradio. Koalicioni sporazum je potpisan 9. decembra 2014. godine i koalicioni sporazum je potpisan nakon što ga je odobrilo nekoliko ljudi unutar Srpske liste i gospodin Marko Đurić koji je bio tog dana sa nama u kancelarijama Evropske unije u Prištini. Takav koalicioni sporazum je potpisan pre ravno 10 meseci i takav koalicioni sporazum je dobar za Srbe. Dobar je, da je loš, oni su trebali da se jave još pre 9 meseci da kažu Jablanoviću, vi ste potpisali loš koalicioni sporazum, treba da odgovarate. Ja koalicioni sporazum nisam sam napravio i zato nemam odgovornost zbog toga što taj sporazum nije sproveden. Drugo je pitanje što naši ministri u vladi Kosova i Metohije nisu bili sposobni da svojim radom ostvare ni jednu tačku iz sporazuma koje su bile predviđene da se realizuju u ovoj godini i onda sada jednostavno bliži se period kada dolazi godinu dana rada vlade Ise Mustafe, kada se podlače rezultati našeg delovanja unutar te vlade. Rezultata nekih opipljivih korisnih za Srbe nema, jer jednostavno naši predstavnici u vladi nisu uspeli da poentiraju ni na jednoj tački koalicijalnog sporazuma koju smo mi potpisali sa njima. Naša koalicija, iako je bilo reči od strane ljudi unutar Srpske liste koji su me napadali ovih nedelja, nije ni jednog trenutka dovedena u pitanje i nikakva revizija koalicijalnog sporazuma nije rađena, niti su bilo kakvi tajni razgovori vođeni. Mi smo jednostavno rešeni i odlučni da sledimo i pratimo politiku Beograda i vi ste svi sigurno upućeni podjednako dobro kao i mi, znate da je i direktor kancelarije, gospodin Marko Đurić, izneo stav zvaničnog Beograda i svoj lični stav takođe po tom pitanju i rekao da Srbi sa Kosova i Metohije sami treba da odluče ko će da budu njihovi predstavnici u privremenim institucijama u Prištini. Mi se sa tim njegovim stavom u potpunosti slažemo i ovaj sukob je kulminirao baš upravo onog trenutka kada mi kao srpski predstavnici unutar poslaničkog kluba i unutar Srpske liste mislimo malo drugačije od gospodina Marka Đurića, Branimira Stojanovića i još nekih njima sličnih ljudi koji su nas jednostavno stavili na jedan zid pljuvanja i blaćenja bez potrebe i bez argumenta. Mi imamo potrebu da se kao ljudi dokažemo u poslu kojim se bavimo i sloboda koja nam je data od strane Beograda da sami biramo svoje predstavnike je nešto što ćemo mi svakako iskoristiti. Gospodin Đurić ne može da prihvati da razume da Srbi na Kosovu i Metohiji imaju svoju glavu, svoj mozak i da sa njime znaju da razmišljaju. I ako im date neko pravo, oni to pravo znaju da iskoriste. Mi se jednostavno sa gospodinom Đurićem i Stojanovićem ne slažemo oko toga ko treba da budu naši predstavnici u institucijama. Kancelarija za Kosovo i Metohiju je jedna državna institucija i mi nismo merodavni da o njenom radu govorimo, ali o radu pojedinaca ispred te institucije na terenu može puno toga da se kaže, a pre svega da oni baš najbolje nisu razumeli nas kosovsko-metohijske Srbe. I jednostavno, možda je razlog za to što retko iz Beograda silaze na prostor Kosova i Metohije, pa nisu bili ni u stanju da se u ovih godinu i nešto jače dana upoznaju sa stvarnim činjenicama ko smo, šta smo i kakvi smo. Ja se nadam da nisam nešto propustio i da ćete kroz dalji tok razgovora sa nama uspeti sa nekim pitanjima da nas vratite na temu i da otklonimo sve nejasnoće i nedoumice koje su od nas, koji smo za ovu državu uradili sve ono što je od nas tražila, koji su od nas napravili, to jest želeli da naprave izdajnike i neke ljude koji rade protiv interesa svog naroda i svoje zemlje. Hvala. Hvala gospodine Jablanoviću. Idemo na pitanje, izvolite. Izvolite, koleginice, samo uključite mikrofon.
Marija Brudar, Televizija Most, Zvečan. Gospodine Jablanoviću, sami ste rekli da je vlada Srbije nedvosmisleno dala podršku političkim predstavnicima Srba sa Kosmeta koji su zatražili vašu smenu. Kako na osnovu njihovog dogovora ste vi zapravo i došli na tu funkciju gde ste sada, na osnovu dogovora političkih predstavnika i partija sa Kosmeta? Kako to da još uvek odbijate da se povučete sa te funkcije? I kako tumačite takođe odluku vlade koja je smenila vašeg oca sa mesta predsednika privremenog organa opštine Leposavić? Prvo, mi kao Srpska lista formirani smo da izađemo na izbore 2014. godine 8. juna i mi smo na te izbore izašli. Nakon tih izbora jasno se znalo koliki je doprinos svakog od nas pojedinačno za uspeh ili neuspeh Srpske liste. Mi smo unutar Srpske liste osvojili izvesne glasove, tačnije reč je o oko 40.000 glasova i dobili smo 9 poslaničkih mandata u Skupštini Kosova i Metohije. Taj raspored mandata je bio po političkim partijama, 5 mandata je dobio Pokret socijalista i 4 mandata je dobila Samostalna liberalna stranka. Onda je u toku, da vam kažem, onog perioda 6-7 meseci kada se tehnička vlada još uvek nalazila na vlasti u Prištini, a koalicija nije mogla da se dogovori, došlo do razmimoilaženja unutar Samostalne liberalne stranke i jednostavno taj njihov korpus se pocepao gde su 3 poslanika prešla u red nezavisnih poslanika. Gospodin Slobodan Petrović je nastavio da deluje kao poslanik Samostalne liberalne stranke i to ni jednog trenutka nije uticalo na rad i na politiku koju je Srpska lista sprovodila. Ja imam svo pravo da budem na mestu predsednika Srpske liste samim tim što sam velikim trudom i radom doprinuo da se ta lista dole registruje, da zaživi, da na izborima ostvari rezultat koji je ostvarila i što sam 7 meseci aktivno učestvovao u sprovođenju politike koju je direktno diktirala vlada Republike Srbije, a to je bila politika bazirana na tome koga ćemo mi da podržimo od koalicijskih partnera. Laž je da sam ja primio novac od Ramuša Haradinaja, laž je da sam imao tajne susrete sa Hašimom Tačijem. Istina je da smo mi od samog starta imali jednu odluku da kakva god naša odluka da bude, da mora da bude usmerena ka onoj opciji kosovskih Albanaca koja je najprihvatljivija i najumerenija. To je bila partija gospodina Ise Mustafe. On je čovek koji nema za sobom ratnu prošlost i njegova biografija manje više nije za razliku od nekih drugih sporna. Došlo je do nekog prekomponovanja unutar same te početne njihove izvorne albanske postizborne koalicije, znači koalicija koju je vodio Isa Mustafa, Ramuš Haradina i Fatmir Ljimaj. U jednom trenutku toj koaliciji se pridružio Albin Kurti i tog momenta je ta koalicija za nas postala neprihvatljiva iz prostog razloga što svi mi dobro znamo ko je Pokret samoopredeljenja i kakvi su njihovi stavovi. Tako da, to je što se tog dela tiče. Drugo, moja smena je moguća, ali moja smena ne ide na način na koji su to neki ljudi zamislili da sprovedu. Ta smena može da se dogodi, ali u slučaju da sam ja nešto stvarno zgrešio. To što sam ja u medijima za nešto optužen, to ne znači da sam ni lošiji, niti gori od bilo koga od njih, jer to nije istina. Znači, ja sam optužen za nešto za što ne postoje dokazi. To će vreme najbolje da pokaže i da bude najbolji demant svemu u ovome, a za moj rad najbolje mogu da vam kažu ljudi koji sa mnom svakog dana sarađuju. To su poslanici unutar poslaničkog kluba. Optužbe o zloupotrebi finansijskih sredstava Srpske liste takođe nisu tačna. Ta sredstva su, da vam kažem, pod jako strogim režimom kontrole. 4 puta ima revizija godišnje, plus na kraju godine godišnja revizija. A što se tiče mog oca i tog pitanja koje ste mi postavili, on je čovek politički zreo, izgrađen kao ličnost, politikom se bavi 36 godina, on nije smenjen sa mesta predsednika privremenog organa, on je na svoj zahtev razrešen te dužnosti. On ima jednu funkciju, da ne kažem značajniju, ali i legitimniju, jer je biran od strane građana na direktnim lokalnim izborima za gradonačelnika Leposavića, gde je na Kosovu i Metohiji od 40 opština, u samo 2 opštine se u prvom krugu izborni ciklus završio sa pobednikom. On je imao 5 protiv kandidata i pobedio je u prvom krugu natpolovičnom većinom. Još jedno pitanje može. Da li imate podršku stranačkog lidera Aleksandra Vulina i ako imate, zašto se on još uvek nije oglasio tim povodom? Čuli smo i premijera Vučića i direktora kancelarije Marka Đurića, ali još uvek nismo čuli Aleksandra Vulina. Aleksandar Vulin ima
puno poverenje u nas i svakako da ja imam njegovo razumevanje i podršku, ali on je čovek koji je na Kosovu i Metohiji izgradio jedan sistem vrednosti, jedan nivo delovanja političara iz centralne Srbije kako treba na Kosovu i Metohiji da se ponašaju. On zna da onog trenutka kada smo formirali Srpsku listu da smo sve druge barijake sklonili i pokušali smo i uspeli da sve Srbe stavimo pod jedan politički barijak, pod srpski barijak, pod barijak Srpske liste. Smatra da smo dovoljno politički zreli, sposobni i mudri, bez preterano emocija u nama u ovom trenutku kada se neke teške reči izgovaraju, neka dela se prepisuju bez dokaza i on je svestan i zna da mi to možemo sami da rešimo. I jednostavno nije ni vreme, ni mesto, niti je potreba da se on ili bilo ko drugi sa strane meša u odnose političke prirode unutar Srpske liste, za koje ponovo naglašava, nemaju nikakve veze sa politikom i kursom koji Srpska lista vodi i sledi, već jednostavno se tiču personalnih, to je kadrovskih rešenja. Izvolite. Izvolite, kolega. Rada Komazec, Jedinstvo. Gospodine Jablanoviću, kome je u ovoj situaciji kada se srpski narod bori za opstanak i kada nas čekaju teški pregovori, kome je treba ovaj sukob i postoji li način da se ovo zaista prevaziđe? Pa pre svega, ovaj sukob je rezultat političke naivnosti jednog dela ljudi unutar Srpske liste koji su mislili da se na prečaci i na silu može nešto promeniti i izdejstvovati. Želja za što većim uticajem, želja za što više moći skoncentrisanim u jednim rukama. Mi na to ne pristajemo, mi znamo u kakvom se teškom stanju i u kakvoj situaciji i naša Republika Srbija, pogotovo naš narod na Kosovu i Metohiji, i zbog svega toga mi ovu konferenciju smatramo jednim poslednjim i zadnjim našim demantom svega onoga što je štetno i loše urađeno kroz jedan medijski atak i napad prema nama. Mi sa tim ljudima imamo svakodnevni kontakt, viđamo se da su oni bili pošteni i da je njihova namera bila iskrena. Oni bi nam kao prijatelji u oči rekli ako smo mi nešto pogrešili. Bože moj, sa strane se mnogo lepše vidi, mi bismo korigovali neke svoje možda postupke ako su oni primetili da mi u nečemu grešimo, ali ne, oni su nas i pogotovo mene bez ikakvog prava da kažem nešto u svoju odbranu ili da objasnim neki događaj, napali to javno u medijima iznoseći neistinite tvrdnje. Oprostite, da li ovo sukob pokreta socijalista i Srpske napredne stranke na Kosovu i Metohiji? Ne. Pokret socijalista je na Kosovu i Metohiji zadovoljan saradnjom sa Srpskom naprednom strankom. Ja lično kao čovek mogu samo reći hvale da kažem o Srpskoj naprednoj stranci i premijeru Aleksandru Vučiću, jer da nije bilo Aleksandra Vučića, ja nikada ne bi imao tu čast da budem i poslanik u Republičkoj skupštini u Skupštini Republike Srbije, niti bi imao tu priliku i čast da vodim Srpsku listu, ali moram da vam kažem da, nažalost, neki ljudi na prostoru Kosova i Metohije mnogo se često pozivaju na premijera Vučića i na taj način mnogo često zloupotrebljavaju njegovo ime i autoritet. I naš je sukob upravo sa tim ljudima. Mi se nikada, ni jednog trenutka nismo pozivali na premijera Vučića, ali ni jednog trenutka nismo odstupili od politike koju on vodi prema Kosovu i Metohiji. Hvala, izvolite, kolega. Nešić, B92. Pa pitanje je vezano za ovu platformu, Pogleda 35, ne znam tačno ko će ići u Brisel sada na ovu narodnu rundu, ali prosto da nam malo pojasnite šta je to iz vašeg ugla, dakle, sporno u tom dokumentu i ako možete da nam otkrijete koji su uslovi nuđeni za Gazivode. Prvo da vam kažem, ono što je sporno za nas, to je da sve ono što je u Briselu dogovoreno slabo se sprovodi od strane zvanične Prištine. Znači oni to posmatraju kao jedan švedski sto gde ono što im odgovara sprovedu, ono što im ne odgovara drže po strani. Srpska lista, Kancelarija za Kosovo i Metohiju i vlada Srbije na terenu su sproveli, siguran sam, 90% onoga što je dogovoreno u Briselu. Ova poslednja runda dijaloga ne treba da iznenadi to što je najavljena kao teža od prethodnih, jer je svaka nova runda bila teža od one prethodne. Mislim da će premijer i naš pregovarački tim uspeti da izađu na kraj sa time, a ono što se tiče Gazivoda, za nas je sasvim dovoljan stav premijera da on Gazivode neće predati i mi ga u tom u potpunosti podržavamo. Jer ukoliko predamo Gazivode, mi smo jednostavno postali zavisni, barem u energetskom tom smislu, od zvanične Prištine. Inače, tu nema milosti. Oni imaju takav rigorozan sistem rada gde u slučaju da ne platite struju, da vam je dug 1 ili 2 evra, jednostavno vam izgase električnu energiju.
hoćete samo malo konkretniji da budete, dakle, iz vašeg ugla, šta je u platformi sporno, dakle, da budete konkretni, prosto po vašem mišljenju. Sporno je to što... I drugo, još jednom, samo izvinite, dakle, za Gazivode, da čujemo te uslove, možete malo konkretnije o tim uslovima. Osim toga, nećemo dati Gazivode, dakle, šta nude? Znate kako, oko tog dela dogovora vezanog za Gazivode, ne mogu da vam iznosim nikakve detalje, jer ja nisam stručan za tu oblast. A što se tiče toga šta je najnepovoljnije u ovoj najavljenoj novoj rundi dijaloga, to je ta želja Prištine pa jednog dela međunarodne zajednice, to je Evropske unije, da se pregovori redefinišu, da se iz jednog statusno neutralnog osnova prebace na pregovore dve strane, Kosova i Srbije, a do sada je Beograd i Priština, oni su jednostavno vodili pregovore na statusno neutralnoj osnovi, ja se nadam da će to tako i dalje da ostane. To je najspornije. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Izvolite. Jelena Petković, Vesti. Mene zanima oko, ova priča oko vojske Kosova. Ta tema je bila jedna od najvažnijih tema za albanske stranke prilikom formiranja vlade, pa tako malo prilično čudno deluje da su oni sada razgovarali samo sa jednim delom Srpske liste, a ne sa svima vama, s obzirom da svi očekujemo da će se ta tema uskoro naći ponovo u kosovskom parlamentu, jer je zbog političkih prilika potrebno da se o tome ponovo razgovara. Pa u tom smislu, da li je možda i albanskim partijama odgovarala ova podela unutar Srpske liste, je to možda je bio jedini način da dobiju glasove neophodne za promenu Ustava i kako je moguće da su razgovarali samo sa jednom stranom. To je prvo pitanje, a drugo pitanje zanima me da li ste svesni, s obzirom da ste vi ovdje vrlo jasno rekli da je problem nastao oko kadrovskih rješenja. Da li ste svesni kakav to utisak ostavlja na građane koji su glasali za vas i dali vam podršku? Ispada da je ipak to nekako važnije i jednoj i drugoj strani nego ono što zaista treba da se sprovede i realizuje na terenu. Hvala. Pa pazite, kada je vojska u pitanju, to je jedna jako važna tema za kosovske Albance. I prethodni saziv Skupštine je baš pao na tom ispitu i raspušten je pre roka i raspisani su vanredni parlamentarni izbori. Ali vojska Kosova, oružane snage Kosova, nije nešto o čemu može da se razgovara na takav način na koji to Albanci žele. Prvo, zbog istine i zbog naše javnosti, vi morate da budete svesni činjenice da dole postoje bezbednosne snage Kosova, koje imaju veliku brojnost, tu je u pitanju oko 3.500 pripadnika, oni imaju komandnu strukturu, jednostavno oni imaju infrastrukturu kao oružane snage, kao vojska. Ovo pitanje vojske je sada više ustavno-pravno pitanje, gde oni hoće da ustav umetnu da na Kosovu postoji vojska kako bi mogli dalje da krenu u neke integracije, da li je to NATO pakt ili partnerstvo za mir, to bi već vreme pokazalo, ali sigurno je u kom bi to pravcu išlo. I ako mi sada pored svih nerešenih problema koje imamo dole, krenemo sa Albancima da razgovaramo o jednoj tako važnoj temi, upetljaćemo se u nešto iz čega nećemo moći da izađemo. Jer znate kako, kada jednom dignete ruku za vojsku Kosova, više nikada svoj glas ne možete po tom pitanju da povučete. Od nas sada zavisi da li ćemo se tako izjasniti ili ne, a ako se izjasnimo da prihvatamo to, mi tu svoju reč više nikada ne možemo povući. I tu treba sve maske da padnu. Mi nijednog trenutka nismo razgovarali o vojsci Kosova, mi vojsku Kosova ne želimo i mi na tu temu u ovom trenutku ne možemo da razgovaramo. Ne može vojska Kosova da bude uslov da bi se razgovaralo o zajednici srpskih opština. Ne može, zato što ni ono što je započeto još nije završeno. Specijalni sud nije uspostavljen. Ispostavit će se možda da u bezbednostnim snagama Kosova postoje mnogi ljudi čiji su ruke krvave. Pa će to upravo ovaj sud koji treba da se uspostavi u Holandiji da dokaže da je ipak da su bezbednostne snage Kosova, ajde da kažemo, jednim velikim delom čiste, ali da u svojim redovima imaju i bivše borce iz OVK, čija je prošlost sporna. Drugo, mi nismo stručni i nismo kompetentni da razgovaramo o jednoj takvoj temi bez zvaničnog Beograda. Zašto? Sutra ako mi izglasamo vojsku Kosova, a nećemo glasati za nju, možemo da dođemo u situaciju da vojska Kosova postane deo NATO pakta. NATO pakt ima sporazum sa Republikom Srbijom o slobodi kretanja njegovih snaga preko naše teritorije i zamislite sad situaciju 300, 400 ili 500 pripadnika vojske Kosova krene autoputem za Mađarsku na neku vojnu vežbu. Kakav skandal, kakav haos mi pravimo.
To ne može se desiti danas, to ne može sutra, za dve godine, ali može za šest, za sedam. Znači, nama treba neko ko vidi tu materiju dalje kroz budućnost, kroz deceniju ili dve. I zato mislim da nije vreme da u ovom trenutku mi razgovaramo o vojsci Kosova, pogotovo što su i bitni međunarodni činioci na Kosovo i Metohiji nama skrenuli pažnju na to da oni nemaju da Priština nema njihov blagoslov da se oko te teme žuri. A ako me pitate, samo da vam pojasnim ovo zadnje pitanje, da li su ova naša kadrovska rešenja nešto zbog čega nas je sramota pred građanima? Jeste. Znate zašto? Zato što pojedinci iz Štrpce i iz Gračanice žele da u institucijama Kosova i Metohije sede samo ljudi iz Štrpce i Gračanice. Mi smatramo da tu treba da bude malo drugačiji sastav ljudi. Treba da imamo nekog iz reda raseljenih, malo iz Kosovskog Pomoravlja, pa iz metohijskih enklava, pa sa severa Kosova i Metohije. Nije sva srpska priča na Kosovu i Metohiji u Štrpcu i u Gračanici. Mnogo je to veća priča od one koju oni žele da nam nametnu. Jelena. Moram da kažem, vi ste meni ovde, ono što ste rekli malo pre u uvodnom delu, izneli jednu frapantnu političku stvar. Vi kažete, Srpska lista sledi slepo premijera Vučića i vladu Srbije. Izvinite, ko je za vas glasao? Neki građani dole ili premijer Vučić i vlada Srbije? Znači, kakva je vaša obaveza prema vašoj izbornoj bazi, ako uopšte ima su razne priče kolale o tome kako je Srpska lista uopšte i birana i šta se tu sve događalo? Znači, to je prvo pitanje. Znači, šta kaže vaša izborna baza? Zašto se uopšte maltretirate javnost tim kadrovskim stvarima kad mi treba da dobijemo odgovor od vas na neka ozbiljnija pitanja? Recimo, ako Kosovo dobije člansku UNESCO, znači Srbi mogu da spreče ratifikaciju toga u Skupštini Kosova, kako ćete da reagujete? Hoćete čekati mig iz Beograda, hoćete po savesti tamo odlučivati šta treba da radite? Znači, volio bih da znam, prvo šta mislite izborna baza o ovom svemu što vi radite? I zašto se pozivate na premijera Vučića? Vas su birali nekakvi Srbi sa Kosova i Metohije, koliko god da ih bilo, kako god da je bilo, da li ste odgovorni prema njima? Kakve veze imate vi sa Vučićem sad? Pazite, ja sam možda u jednom delu bio nejasan, ali sada ću da pojasnim. Na Kosovu i Metohiji postoje dve građanske inicijative koje malo zbunjuju i građane i medije. Postoji građanska inicijativa Srpska i ona je formirana za lokalne izbore 2013. I postoji građanska inicijativa Srpska lista koja je parlamentarna stranka. E sada, za građansku inicijativu Srpska glasali su građani kao i za nas, ali se građanska inicijativa Srpska bavi lokalnim temama građana u 10 većinskih srpskih opština na Kosovu i Metohiji. Mi se bavimo i onim pitanjima koje su od interesa za naše građane, ali kažem vam da je budućnost srpskog naroda na Kosovu i Metohiji u jednoj velikoj meri određena ishodom tog pregovora Beograda i Prištine u Briselu. I mi imamo punu odgovornost da kao lista iza čijeg je osnivanja stajala vlada Srbije, sprovodimo politiku vlade Srbije, sprovodimo ono što vlada i premijer u naše ime dogovore u Briselu. I u tom delu se mi pozivamo na vladu i to je onaj deo čega nećemo odstupiti. Tu su svakodnevno i druge neke teme na dnevnom redu. I mi za svaku od tih tema ne dolazimo po savetu u Beograd. Ali morate da znate da ukoliko izgubimo taj link i tu koordinaciju sa zvaničnim Beogradom, da Beograd u Briselu dogovori jedno, a mi na terenu želimo da sprovedemo drugo, onda smo u problemu i mi i Beograd. Znači, to vam govorim da se neće desiti. A lokalne teme su briga za građansku inicijativu Srpska, koja ima vlast, izvršnu vlast u deset većinskih srpskih opština. Kancelarija za Kosovo i Metohiju po nama više treba da se bazira i da se bavi pomoći Srbima u kosovsko-metohijskim enklavama koji nemaju svoje lokalne institucije. Oni žive u sredinama gde naselja broje po 50 do 200 ljudi i jednostavno njima je pre svega potrebna pomoć Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Srbi u većinski srpskim opštinama mogu dobro sami da se snađu i da pregrme ova krizna vremena. Kada me pitate za UNESCO, ja mogu da vam kažem da nas niko nije pitao da li će Kosovo podneti kandidaturu za članstvo u UNESCO. Da nas je pitao i onog trenutka što kažete ako ta tema dođe na dnevni red u Skupštini Kosova, ako nas pita, mi ćemo biti protiv. Ali morate da budete i vi i mi svesni jedne činjenice da je velika je sila pritisnula jednostavno da se Kosovo i Metohija, da se Kosovo primi u UNESCO. Protiv toga se bori na našoj strani samo vlada i premijer. I oni se bore svim mogućim raspoloživim sredstvima, ali moramo da budemo realni i pošteni. Ishod te borbe ne može da se zna unapred.
to nikome nije zagarantovano, ni kosovskim Albancima da će biti deo UNESCO-a, Kosovo, niti nama da neće. Ali jednostavno naša briga dole na Kosovu je šta će da bude sa našim manastirima i sada kada Kosovo nije član UNESCO-a i sutra ako, ne daj Bože, postane. Jer znate kako, sad je u proceduri zakon o verskim organizacijama, gde ni jedan amandman pravnika koji su predstavljali Srpsku pravoslavnu crkvu nije usvojen. I vi sedite u skupštini koja ima 120 poslanika. Naših je 10. 10 mogu da budu oko svega u pravu, ali se pita većina. Tamo gde ćemo biti u prilici da blokiramo ulazak Kosova u UNESCO, mi ćemo to uraditi, ali morate posmatrati i nas kroz jedan realan broj koliko nas dole u parlamentu ima i koliko je naša stvarna politička moć. Samo zakoni koji zahtevaju dvotrećinsku većinu gde se podrazumeva, ali pazite, postoji zakon gde se podrazumeva da za neki predlog glasa i 2/3 poslanika iz reda nealbanskih zajednica. Mogu mikrofon samo, Jelena, te zamolim da uzmeš? Izvinjam se. Eventualno pitanje ratifikacije članstva Kosova u UNESCO jeste jedan od tih zakona koji traži izjašnjavanje 2/3 manjina. Tako da zaista Srbi mogu da na kraju završe posao time što će odbiti da glasaju za tu parlament. Ja vam potpuno još jednom jasno ponavljam da smo mi protiv ulaska Kosova u UNESCO. Nas niko nije pitao ni za aplikaciju za članstvo, ali da ta procedura što se tiče Skupštine Kosova nije na dnevnom redu, niti se zna ishod u Parizu šta će da se desi po tom zahtevu Kosova. Tako da ne mogu unapred da vam kažem, ali sam vam rekao jasno naš stav. Mi se ne slažemo sa ulaskom Kosova u UNESCO. Ja bih samo da se nadovežem ovo pitanje. Izvolite, kolega. Pošto ima nas ovde koji smo malo manje upućeni u ta zbivanja, možete samo kratko i jasno da nam kažete ko je to ko vam radi o glavi i kako bi ova stvar mogla se završiti da to bude zadovoljavajuće rešenje i kad, da ko treba tu da ode ili da li je Kancelarija za Kosovo i Metohiju i Marko Đurić su protiv vas ili ko je to ko je protiv vas, čuli smo spomenje si ministar Vulin da je za vas. Sad samo malo da objasni ko je protiv vas i kako ovo može da se završi. Šta bi bilo zadovoljavajuće rešenje? Pazite, prvo mi smatramo lošom praksom da se Kancelarija za Kosovo i Metohiju na tako direktan način meša i upliče u političke odnose između kosovsko-metohijskih Srba. Sa druge strane, mi smo dovoljno zreli i sposobni da nesuglasice između nas rešimo na jedan politički korektan način, kako to i Beograd od nas očekuje, da predstavnici u vladi Kosova budu birani po principu kako smo zastupljeni i u parlamentu. Razumete? Da svaka opcija koja ima poslanik u parlamentu preuzme i neku ulogu u izvršnim organima. A ko radi meni o glavi, rade mnogi. Ja sam, da vam kažem iskreno, najveću političku borbu imao kada sam 6. januara nazvao divljacima Albance koji su kamenovali autobus sa Srbima, povratnicima u Đakovici. Pa se tada u to vreme, mesec i po dana, digli protesti na celom Kosmetu, desetine hiljada Albanaca je protestovalo tražeći moju smenu, polupali su Prištinu u dva navrata. To je bilo nešto što je bilo strašno. Ovo je sada nešto što je između nas. Isti nam je cilj, istim jezikom govorimo, dogovorit ćemo se sigurno, samo što će neki morati da se izvinu za teške reči i da spuste neke svoje kriterijume i da više pogledaju šta poslanički klub misli, a da se manje bave time šta bi oni želeli da budu. Ako ste me dovoljno dobro razumeli. Da li to znači da ste tražili smenu ministra? Moment, ne možete bez mikrofona. Izvolite, koleginice. Ja sam htela da pitam gospodina Jablanovića, neki dan kada, ko je sledio instrukcije Beograda, a neki dan kada je u Kosovskom parlamentu bačen suzavac, vi ko, vaša grupa koja je izašla ili ona druga koja je ostala? I takođe me zanima zbog čega više od polovine poslanika Srpske liste se nikada nije javilo za reč u Kosovskom parlamentu da bilo šta kaže. Hvala. Možda je to pitanje bolje za šefa našeg poslaničkog kluba, ako se slažete sa mnom. Zašto nismo bili... Hvala, Jelena, za pitanje.
Pa pre svega mi tog dana poslanici, većina poslanika Srpske liste, odnosno dela poslaničkog kluba Srpske liste je došla na vreme u Skupštini Kosova, dakle u 10 časova i mi imamo tamo i u regularnoj proceduri da smo se potpisali i da smo hteli da prisustvujemo samoj sednici, međutim u tom momentu, neposredno pre početka sednice, upala je grupa opozicije, odnosno poslanika opozicije sa skalperima i počeli su da cepaju platno na kome su bile slike. Znači, to su ogromne slike, ja ne znam da li je javnost upućena, te slike su postavljene 2004. godine kada je renovirana Skupština Kosova i tada, još u to vreme kada je renovirana, pozvani su svečano svi gosti na otvaranju Skupštine i tadašnji šef UNMIK-a Hari Holkeri, on je odbio da prisustvuje toj svečanom otvaranju te sednice, jer su na tim slikama bili monoetnički sadržaj, odnosno motivi sa albanskim nacionalizmom i on nije želao da prisustvuje toj svečanoj sednici, odnosno otvaranju te svečane sednice. I nakon toga poslanička grupa Koalicija Povratak je tražila da se te slike prekriju sa platnima ili jednostavno da se uklone iz Skupštine. Međutim, one se nisu uklonile iz Skupštine i samo su bile prekrivene platnima i mi smo neposredno, dakle, pred samog početak sednice videli da oni cepaju ta platna i otkrili su te slike i mi smo posle toga, nakon toga napustili Skupštinu. Dok su ostali poslanici, dva poslanika iz Štrpca Kastila na samoj sednici Skupštine, došli su negde oko 11 časova i nakon toga pojavili su se i naši ministri i potpredsednik vlade, a ja mogu slobodno da vam kažem da oni na sednici Skupštine za ovih 9 meseci mogu slobodno na prstima jedne ruke da nabrojim koliko su puta prisustvovali sednici Skupštine i pojavili su se i prisustvovali su na toj sednici na kojoj sami znate kakve su scene nastupile. I nakon toga Branimir Stojanović, potpredsednik vlade, je izašao u medije sa jasnom porukom da poslanici Pokreta socijalista nisu želeli da učestvuju na samoj sednici. Sednica koja je bila, na kojoj je trebalo da se raspravlja o zajednici srpskih opština, a ja mogu slobodno, evo ponao sam i dnevni red za tu plenarnu sednicu koja je trebala da se održi 8. oktobra 2015. godine, na kojoj nema nigde u dnevnom redu niti Briselski sporazum, niti zajednica srpskih opština, već smo imali 9 tačaka, to su razmatranje nacrta zakona o nekim drugim tekućim pitanjima. Dakle, tu je opet jedna licemerna izjava gospodina Branimira Stojanovića da mi opet radimo protiv državne politike i mislim da ni jednog trenutka nije trebao da u Srpskoj listi podvaja nekog po Pokretu socijalista ili Samostalne liberalne stranke. Dakle, verujte mi da evo ovi poslanici i predsjednik Srpske liste da ni jednog momenta, ni jednog poslanika nismo nazvali poslanik Srpske napredne stranke ili poslanik Samostalne liberalne stranke. I ja vam kažem da je to opet jedna obmana javnosti i nadam se da ćemo da uočimo ko je tu laže ako govori istinu. Znači, mi imamo ovde dnevni red i ovo je što kaže naš narod, ako koza laže, rog ne laže. Znači, nije se uopšte raspravljalo niti o zajednici srpskih opština, niti o Briselskom sporazumu koji je potpisan 25. augusta ove godine. A što se tiče toga što se više od polovine poslanika ne javlja za reč, verujte mi da mi prvo nemamo mnogo prostora za javljanje za govore, jer mi obično se javljamo za govore kada prolaze neki nacrti zakona koji su od vitalnog interesa za srpsku zajednicu i mi te nacrte zakona pokušavamo da optimalno modifikujemo kroz odbore i kroz parlament. Dakle, kroz odbore smo aktivni i zaista svi poslanici su uključeni i dosta rade, pokušavaju da modifikuju te nacrte zakona koji su od vitalnog interesa za srpsku zajednicu na najbolji mogući način, kako bi ti nacrti zakona imali cilj da poboljšaju živote srpskog naroda na Kosovu i kako bi, ukoliko se u potpunosti sprovedu i implementiraju, da
mogu jednostavno da stvore jednu osnovu, osnovu na kojoj možemo da se oslonimo u budućnosti, da imamo bolji život za našu decu i za naš narod na Kosovu. Ja kao šef parlamentarne grupe Srpske liste obaveza mi je stalno da se javim i da se izjasnim oko svakog pitanja i ne mogu da kažem da nisu aktivni poslanici, možda nisu aktivni na samoj sednici, ali što se tiče odbora i što se tiče same sednice i tih konsultacija pre samog početka sednice, konsultacija apsolutno postoji. Izvolite. Dobar dan, Aleksandar Đikić, Nova Srpska politička misao. Inače, ja sam i predsednik Srpskog nacionalnog foruma iz Gračanice. Gospodin Jablanović dobro zna da smo mi prvi, čak i pre Srpske, ga podržali onda kad su bili oni napadi u vezi Đakovice. Nakon jedne moje emisije sa gospodinom Mikićem na televiziji Puls, Samopredeljenje je diglo demonstracije jer smo ga ponovo branili i tako dalje. Tako da smo mi dosta aktivni na tom terenu. A ja bih vam samo podsjetio bih da sam 1. novembra 2013. godine, dakle dva dana pre lokalnih izbora na severu, kada je po meni nepovratno Kosovo skliznulo prema Prištini, napisao članak od predizborne tišine do postizbornog muka i samo ću vam pročitati kraj teksta, jednu rečenicu. Taj neko će potražiti savet, podršku ili čestitku onih koji su ga iz Beograda gurali i podržavali kako bi opravdao njihovu izdaju. Tražit će, na primjer, druga Vulina, a sa druge strane čuće ono mučno tu. Imaće drug Vulin tada preča posla oko evropskih integracija, a Srbi će tada imati novu adresu, Prištinu, a dugo nakon toga Beograd će se zabavljati pilotovskim pranjem ruku. Dakle, ako smo mi to mogli da predvidimo pre dve godine, mene sada interesuje pitanje, pošto su kolege nestrpljive, da mi objasnite kako je moguće da niko adekvatno ne reaguje na izjavu Vulina na Brezovici od pre dve, tri nedelje, da svako ko diše srpski mora da stane pod barek Srpske napredne stranke. Mislite na izjavu gospodina Marka Đurića? Marka Đurića, hvala. Da. Hvala. Kako je moguće da niko to na adekvatan način ne reaguje od vas, jer je vrlo, vrlo ozbiljna stvar. Šta mi pišemo na pluća? Prvo da vam kažem, mi smo na Kosovu i Metohiji imali razna rukovodstva. Poslednje od tih rukovodstava bilo je ono koje je vodio Marko Jakšić i Demokratska stranka Srbije. I jednostavno politika tog rukovodstva i nekih pre tog doveli su nas u jednu situaciju gde smo mi od 99. godine stalno gubili neke pozicije koje smo na terenu imali. I sada kada imamo aktuelnu vladu i premijera, nije ovo što se dole dešava njihova krivica ni zasluga. To je jednostavno situacija koja je nasleđena. Mi jedni drugim ostavimo tako u amanet i onda pljujemo onoga ko je na vlasti zašto ništa ne promeni. Ova vlada radi da promeni ono što može. I mi smo tu da ju u tome pomognemo. Nije bilo lako, da vam kažem, izaći na lokalne izbore po kosovskom sistemu 2013. godine na severu Kosova i Metohije, posebno nije bilo lako, ali morate da budete svesni činjenice da nas je režim Borisa Tadića u to vreme, a na severu Kosova i Metohije lokalne strukture pod dirigentskom palicom Demokratske stranke Srbije, da su nas stavile u poziciju da smo mi bili na barikadama 3 godine. Držali smo barikade prvo protiv one kosovske jedinice ROSU, pa smo onda te barikade pojačali da ih držimo i prema pripadnicima KFOR-a, da bismo na kraju barikade okrenuli i prema Beogradu, tada je premijer bio Mirko Cvetković. I mi smo došli na barikade da se odbranimo od Albanaca, na kraju smo se branili od vlade Mirka Cvetkovića. I nije jednostavno dobra strategija koja vam ne garantuje izlaz. Strategija koja nema izlaz je samoubilačka strategija. I ti lokalni izbori na koje smo mi izašli, nije nešto što smo mi voleli, to je nešto što je bilo iznuđeno. I da vam kažem jednu stvar, ako se bavite ovim poslom, morate da budete realni. Nama od Mitrovice je Priština daleko 30 km, Beograd je daleko 300. Poneka prava dolazi se u Beograd, poneka u Prištinu. Na Kosovo i Metohiji, nažalost, mnogo manje Srba živi nego što je to bilo pre 99. godine. Ali to nam ne daje za pravo da kažemo da na Kosovu i Metohiji nema Albanaca. Tamo postoje institucije. Mi ih nazivamo privremenim, oni zato tvrde da je država. Te njihove institucije, za koje oni tvrde da su država, priznaje jedan veliki deo zemalja, među njima i neke jako moćne zemlje. Mi na te institucije gledamo kao privremene, ali ih gledamo i kao na realnost koja je tu pored nas. Mi možemo da stavimo još novih barikada, da se zatvorimo u svojim domovima, ništa promeniti nećemo. Unutar ovih institucija
mi možemo da promenimo puno toga. Od ove teme koje smo malo čas pričali oko UNESCO-a, do vojske Kosova i mnogih drugih bitnih tema. Ali Beograd i zvanična koordinacija sa Beogradom je neophodna da se negde na tom putu ne zagubimo. I u tome je sva suština. Nemojte da govorite bez... Ja vas molim bez mikrofona. Za Markovu izjavu, mislim da je to... Ja lično ne volim da komentarišem stranačke izjave ljudi, ali mislim da je on napravio jedan, možda napravio je grešku tom izjavom. Znate kako, Srbi na Kosovu i Metohiji nikada nisu bili pod jednim stranačkim barjakom, oni su uvek bili pod srpskim barjakom, a partije su se menjale. To je izjava ipak data u političko propagande svrhe i ne mogu da je dalje od toga komentarišu. Hvala, izvolite kolega. Bašović, Pravda, pitanje za gospodina Jablanovića. Kažete da nema dokaza za ovo što se tvrdi protiv vas. Jedna je tvrdnja da ste razgovarali o vojsci Kosova. Pa, zar je pametno da sedite kraj čovjeka koji je davao izjave da podržava vojsku Kosova, mislim na gospodina Rašića? Ako ništa, ako nema dokaza, time dajete barem povoda za insinuacije. Gospodina Rašića da još jednom kaže da li je ili nije za vojsku Kosova. Samo da vam odgovorim prvo na moje pitanje, ako se slažete, Nenade. U politici se ne meri ono što kažete, već ono što uradite. Ja, koliko znam, gospodin Rašić je i neke druge stvari komentarisao i svi mi smo neke druge stvari komentarisali, ali za vojsku Kosova niko od nas nije digao ruku. I u politici te dve stvari treba oštro da podelite. Kada se vojska Kosova, iako se nađe na dnevnom redu, nijednog trenutka nemojte da imate dilemu kakav će biti stav Srba na tu temu. Stav Srba na tu temu će biti kakav je stav naše vlade u Beogradu, kakav je stav našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Ako sumnjate i u naš narod na Kosovu i Metohiji, i u našu vladu u Beogradu, onda imate svo pravo da sumnjate i u nas. Ali ja vam kažem da nemate razloga za to. A na pitanje za gospodina Rašića, on će sam da... Hvala na pitanju. To je, ta moja izjava bila negde pre nekih godina i po dana, skoro dve, čini mi se, kad smo bili u periodu priprema za nove izbore, odnosno one koje su bile 8. juna prošle godine, ali u tom periodu je bilo i naglašeno da smo mi bili oni koji su tražili produžetak rezervisanih mesta, ako znate o čemu pričam, onaj broj koji je ranije bio veći, a je sad smanjen na ona garantovana mesta. I tada o tim, toj lobby grupi koju smo napravili za obilazak svih političkih subjekata, bilo na Kosovu, bilo van, takođe i svih međunarodnih predstavnika, Queen grupe, ambasadora, je imala jedan cilj, samo da omogućimo Srbima da imaju rezervisana mesta. Podsećam, u prošlom sazivu u parlamentu Kosova je bilo 13 poslanika Srba, a danas ih ima 10. Nažalost, mi smo ta rezervisana mesta izgubili verovatno zauvek i nikad nećemo imati priliku da ih vratimo. E, u tom periodu, kad je počela, odnosno kad se tema aktualizovala oko pripreme transformacije neke određene bezbednosnih snaga koje sad postoje u vojsku Kosova, i kad smo o tome razgovarali, jer ja sam ovako rekao, citirat ću samog sebe, možda nađete moje izjave, sigurno sam u to, ukoliko prištinski zvaničnici, najveće političke partije, produže, ukoliko se dogovorimo za rezervisana mesta, ukoliko kadrovi koji budu bili po akademijama, i pomenuo sam da ima prva generacija kadeta, odnosno ovih oficira, je bila završila školovanje u Makedoniji, ukoliko te kadrove možda upotrebimo Srbe, ukoliko budemo stanju da menadžiramo u kom bi to mesima i u kom nivou bi mogli mi sami da menadžiramo Srbi, koji su i poslanici i u vladi Kosova, i ukoliko možemo da pratimo ceo proces gde bi bar 800 Srba po tadašnjem planu bilo planirano, moglo biti zapošljeno, odnosno angažovano kroz tu vojsku, onda zašto da ne? E, to je bila moja izjava u to vreme, pošto rezervisanih mesta nažalost nema, a verujte mi da ukoliko bi te stvari koje sam rekao bili ispoštovane, Srbi bi imali mnogo značajniju ulogu i u nastavku i u parlamentu, a i u drugim nekim sferama društva. Tako da, moj odgovor na vaše pitanje da li bi glasao, ja sam, ja to kažem, onima koji je najbolniji, ja to kažem, albanskim lokalnim medijima, da u ovom slučaju, u ovom momentu Srbi ne vide to kao svoj prioritet i zbog tih, možda ih nazovemo i predrasuda, ali zbog straha, mi jednostavno sad, u ovom momentu Srbi ne vide nešto kao neki motiv ili kao neki razlog za šta bi trebali da glasamo. Prema tome, taj sam pojam vojske deluje politički možda malo zastrašujuće u smislu da ga novinari toliko
prenabregravaju, a u svakom smislu mi, ja i moja politička partija to otvoreno kažemo i samim Albancima, da to u ovom momentu nije prioritet za nas. Hvala, izvolite koleginice. Jel može? Jel može još? Izvolite. Pošto ste rekli da zastupljenost u vladi treba da odgovara zastupljenosti u parlamentu, znači li to da ćete tražiti smenu ministara Srpske napredne stranke? Prvo, u vladi u Prištini nema ministara Srpske napredne stranke. To su ministri Srpske liste. Znači, niko u tu vladu nije postavljen ni kao ministar pokreta socijalista, SLS-a ili Srpske napredne stranke. To su ministri za koje se opredelio poslanički klub Srpske liste. I poslanički klub je jedini koji je merodavan da odlučuje da li je njihov rad dobar ili nije i da li neko od njih treba da bude zamenjen ili ne. Odgovor na to pitanje ja ne mogu da vam dam u ovom momentu, ali će se svakako, siguran sam, brzo, a možete i ove ljude da upitate, razgovarati unutar poslaničkog kluba i oko ovim poslednjim dešavanjima između nas i oko rada naših ministara. I uvek treba da imate jednu činjenicu na umu. U politici ni jedno mesto nije nekome dato da ga drži po naslednom redu. Znači, ukoliko nismo zadovoljni sa nečim radom, svakako ćemo ga promeniti, bez obzira iz koje partije da dolazi. Ministri u vladi Kosova i Metohije su ministri ispred Srpske liste. Mogu da budu članovi koje god hoće partije. Ja znam ljude koji su članovi po dve, tri političke partije odjednom, pa to ne znači ništa. Hvala, izvolite. Samo jedno kratko pitanje. Čuli smo da postoje ozbiljna neslaganja vas i Marka Đurića. Da li ćete tražiti njegovu ostavku, kako ćete sarađivati sa njim? Ali kratko. Ne, ja sa Markom Đurićem mogu u svakom trenutku i pored svega ovoga što je on uradio protiv mene da sarađujem bez ikakvih problema. Ne mogu da gradim prijateljski odnos, niti odnos na nekim drugarskim osnovama, ali posao nas je spojio, tu smo gde jesmo. On je na čelu Kancelarije za Kosovo i Metohiju, ja sam na čelu Srpske liste, oko nekih stvari se ne slažemo. Komunikacija ni jednog trenutka što se mene tiče nije sporna. Pa kako da sarađujete kad se ne slažete? Rekli ste da ne može da prihvati realnost na terenu i ne slažemo se ko treba da bude predstavnik Srba na Kosovo i Metohiji. Mislim, kako da sarađujete u tim okolnostima? Pa pazite, sarađivaćemo tako što će se naša mišljenja korigovati. Gospodin Marko Đurić mora da ispoštuje ono što je rekao. Ako je rekao da Srbi na Kosovo i Metohiji treba da odluče ko su njihovi predstavnici, a oni odluče drugačije od onoga što je on mislio, onda on mora da shvati da nije u pravu i da mora da poštuje ono što je većina odlučila. Inače, od saradnje sa gospodinom Markom Đurićem mi ni jednog trenutka ne bežimo i mi smo tu da mu pomognemo da njegov posao obavlja što bolje. Mi smo ti koji tamo živimo, koji smo tamo svakog dana i ako mu treba pomoć, samo treba da se javi. Hvala, izvolite. Da li ima još pitanja? Jelena. Izvolite. Izlazne strategije. Šta je sada izlazna strategija za poglavlje 35, čiji je paket i briselski sporazum i pregovori, pa i Srpska lista i vaše učešće u kosovskim institucijama? Šta je sada izlazna ta varijanta i da li je sada ova svađa kojoj smo svedoci deo izlazne varijante? Hvala. Ne, ovo nije izlazna varijanta što sada mi ovu konferenciju za medije držimo. A odgovor na vaše pitanje je sasvim korektno i na mestu, ali moram da vam kažem da je barem jedno 3-4 dana preuranjeno. Dok se naša delegacija iz Brisela ne vrati i dok se ne na jedan ozbiljan način u Briselu ne povedu razgovori oko toga šta Evropska unija smatra pod tom tačkom 35, sve ove promene koje su navedene u prethodnim danima, mi ne znamo šta će od toga što je Evropska unija planirala ostati kao deo tačke 35. Znači, pitanje je sasvim na mestu, ali tek nakon što se naša delegacija vrati da znamo kako je u Briselu prošlo oko te teme. Hvala, izvolite, da li ima još pitanja? Imam ja dva pitanja sa sajta Medija Centra. Pitanje je postavljeno Nenadu Rašiću. Da li ima saglasnost tvoje stranke da se oglašava i opredeljuje na koju stranu Srpske treba ići? I drugo pitanje je da li je tačno da nakon ove konferencije vašu stranku napušta vaš generalni sekretar PDS Milan Kostić? Prvo, ja sam imao glavni odbor stranke pre dve nedelje, gde smo razgovarali o tome, o načinu predstavljanja i o našem, odnosno mom pridruživanju Srpskoj listi. Ponavljam još jednom, Srpska lista je sačinjena od četiri politička subjekta. To je od Pokreta socijaliste, SNS-a, SLS-a i
PDS-a, što je i moja stranka, i nema tu nekog jednoumlja, tako da nazovem, nego mi svi radimo u interesu zajedničkom, odnosno boljem predstavljanju Srba. Ja podsjećam još jednom da sam se pridružio pre nekih dve ili tri nedelje, ako ne grešim, gde su svi poslanici koji su bili prisutni u parlamentu, ceo poslanički klub glasao za, i to čak mislim da je svako od njih rekao da će poslanički klub, možda zvučim neskromno, ali dobiti puno na profesionalnosti, pojačati svoj kredibilitet zbog toga što sam ja već nekih 10 godina u policiji, pa možda očekuju da mogu da im pomognem u nekim određenim segmentima. Tako da nema tu nikakvih, mislim, spornih stvari unutar moje političke partije. Oni su meni dali saglasnost. Mi smo pre toga, naravno, kao u svakoj partiji koja je demokratska, kao što je PDS, a diskutovali o tome, čak i su svi opštinski odbori dali svoje mišljenje, bez ikakvog mog uticaja, i mislim da apsolutno imam podršku svoje stranke za tako nešto. Drugo pitanje što ste rekli, da li je tačno da generalni sekretar Milan Košić da li daje ostavku, to sad čujem od vas, do sada se nije desilo. Ti ljudi koji su sa mnom, oni su profesionalci, znaju šta rade, i sigurno sam da bi u slučaju, ukoliko bi došlo do bilo kakvih nekih inicijativa koje mogu da značu neku bilo koju ostavku, da bi prvo razgovarali sa mnom. Kako god, politička partija nije individualna, nije to jedan Rašić ili Kostić, svi mi imamo svoje moralne okvire u kojima ćemo raditi, i sigurno je jedna stvar samo da ne bi bilo tu sumnje da Milan Kostić, čak iako bi u ovom slučaju i razmišljao o ostavci, sigurno nije zbog toga što se ja priključio poslaničkoj grupi Srpska lista. Prema tome, situacija je tu apsolutno jasna, ja sam tu da i pomogao, i nazovi razdor koji se javlja, smatram da nije u suštini takav kao što ga mediji predstavljaju ili kao što ga predstavljaju pojedinci unutar vlade. Problem je oko kadrova, odnosno ljudi koji ne predstavljaju dobro srpsku zajednicu. I rezultati, vjerojatno možete ih sami vidjeti, su vrlo slabi. To može i mora mnogo, mnogo bolje. Do sada to nismo videli od naših predstavnika u vladi, i to je sasvim normalno da se poveća konkurentnost, da se poveća zahtev svih nas koji smo i u parlamentu i van parlamenta, da taj njihov rad bude što efikasniji. Ovako jednostavno ne funkcioniše najbolje. Moramo nešto uraditi da ojačamo snage Srba unutar svih institucija na Kosovu. Hvala gospodine Rašiću. Izvolite, da li ima još pitanja? Ako pitanja nema, ja se zahvaljujem gostima i zahvaljujem se novinarima što su se odazvali pozivu.